kolege i koleginice narodni poslanici, tražim obaveštenje od ministra unutrašnjih poslova šta je učinio da se 15. marta obezbedi javni red i mir. Uloga Ministarstva unutrašnjih poslova je pre svega da obezbedi javni red i mir. Pozivamo na razum i mir toga dana. Molim vas da to učinimo. Preklinjem vas da to učinimo. Dakle, pitam ministra unutrašnjih poslova da li je izdao odgovarajuća uputstva, da li je prema svedočenjima iz javnosti o mogućim problemima preduzeo odgovarajuće mere prema licima koje predstavljaju potencijalnu opasnost, da li je utvrdio činjenično stanje o tome kako je policajac povredio policajca ispred Radio-televizije Srbije. Najveće vrednosti su život i zdravlje ljudi. Ja prosto verujem da svi u Srbiji ne želimo da ičiji život bude ugrožen toga dana, da iko bude povređen. Tražim da se obezbedi tog dana javni red i mir. Koje su najveće vrednosti čovečanstva, ljudi? To su istina, to je sloboda, to je pravda. U prethodnom svom obraćanju molio sam i kumio i ponovo molim njegovu svetost patrijarha srpskog i predsednika Srpske akademije da zajedničkim snagama pozovu na mir i dijalog. Mir je najvažniji toga dana. Mora doći do svesti ljudi, valjda iskrena ljudska zabrinutost danas. Nije valjda da smo dotle došli da Srbin podiže ruku na Srbina. Smirite strasti svi ljudi. Pozovite na mir, na dostojanstvo, neka svi državni organi to zajednički učine. Pustite studente nek dostojanstveno demonstriraju. Apelujem na razum ljudi, na mir.